naravno i kroz dalje tog priče ćemo se doticati Puls magazina, ali volio bih da malo pričamo onome čime se vi bavite na Puls magazinu i tim tekstovima. Vi meni ja iskreno one tekstove neke koji su se ticali kabale i jevrejske tradicije sam i čitao. Ovo što sam pročitao o kvantnoj fizici mi je zaista bilo mind blowing. Ajde prvo da objasnimo za slušalce, jer ja verujem da većina na osnovu Nolanovih filmova otprilike pretpostavlja šta je kvantna fizika. Šta je kvantna fizika i otkud kod vas interesovanje za to? Najjednostavnije može rečeno, što opet, to je opet paradoksalno. Jel se može jednostavno reći? Pa da, mislim, ne može, ali ajde da se pravimo da može. Kvantna fizika je u stvari set fizičkih pravila koji prosto ne podležu našem racionalnom shvatanju uzroka i posledice. Kada govorimo o kvantnoj fizici, tu se dešavaju određene stvari na koje mi ne možemo da računamo, koje ne možemo da predvidimo, bar ne možemo u određenoj meri da predvidimo, kako smo navikli u standardnom setu zakona koji imamo na ovoj ravni postojanja, fizičkoj ravni. Tako da kada se govori o kvantnoj fizici, to je reč o jednoj oblasti koja još uvek nije uređena kako je dovoljno i tu takođe imamo, na primjer, u današnje vreme, ne znam, jako pogrešan pristup kvantnoj fizici, tipa da ljudi reklamiraju, ne znam, neke preparate bazirane na kvantnoj fizici. To znam da sam ja vidio neke kao... šampon na bazi kvantne fizike. Pa ne šampon, ali otprilike neki preparat ili nešto bukvalno tako naglašeno, nešto sa kvantnom fizikom, što je potpuno onako zamajavanje ljudi, prosto da ljudi ne znaju dovoljno šta je to i onda je to nekome pravi dovoljno prostora da može da prodaje stvari na osnovu neke priče koje nema nikakvo utemeljenje. Mene to zanima u smislu toga da, eto, ja se bavim tehničkom oblašću, bavim se programiranjem i uopšte web developmentom, ali sa druge strane mi je jako zanimljiva i matematika i fizika i to mi je blisko sa time što ja radim i prosto ja pratim te stvari. Kad se objavi neki rad i prosto neka nova otkrića na tim poljima kad se dogode, ja ih ispratim i prosto želim da se bolje uputim u to, a najbolji način da se uputim je da to, istražujući to, ja napišem neki svoj rad na tu temu gde ja prosto iznesem neko svoje mišljenje koje apsolutno ne mora da bude tačno. Trudim se da bude utemeljeno na onome kako se trenutno razmišlja u odnosu na te teme, ali ja dajem neko svoje viđenje toga i to u okviru nekog mog sajta ja tu prezentujem kao neku ideju koju ja sam istraživao određeno vreme i onda posle nekog vremena ja to sukobim sa drugim krajem spektra analize, ne znam, našeg postojanja kroz neke filozofske teme i to je neki moj hobi. Da prosto uzem određenu temu, ne znam, o poreklu univerzuma i sudbini univerzuma, kako se predviđa da će možda eonima u budućnosti da se završi i da to analiziram sa dva kraja spektra, sa naučnog i sa nekog filozofskog. Kada kažem filozofski, tu se prvenstveno to odnosi na jevrejski misticizam koji mi je blizak i judaizam. To je jedan od načina kako to može da se gleda. Postoji, znači, kroz druge sisteme, kroz druge religije, naučno, znači, nema tu jednog pristupa, to je kombinovani pristup u određenoj temi. Meni je, eto, sticam okolnosti to blisko i za to se zanimam i prosto to radim. To me opušta na jedan način da ako nemam nekih drugih obaveza, uvijek imam u draftu kod mene na sajtu neki tekst na kome radim i koji upoređujem s određenom temom i pišem o tom i to je prosto neki moj ventil da ja prosto se bavim temama koje su meni zanimljive. Nekako bi trebalo, ili to je negde princip uvijek bio kroz istoriju, da umetnost u neku ruku prati fiziku, matematiku. Pa je, na primjer, Karl Čapek je izmislio robota. Mislim, krstio ga. Koliko je uopšte mogućnost danas da se iz umetnosti i da umetnost korespondira sa kvantnom fizikom? Je li pruža ona tu mogućnost? Pa, ne mora konkretno sa kvantnom fizikom, već generalno sa naukom. Postoji onaj portret Dore Maar, Picasso, koji on predstavio portret jedne osobe kako bi ona izgledala ako bi je posmatrali iz nekog višeg nivoa postojanja. Znači, mimo naše 3 dimenzije, 3+1, znači iz neke druge dimenzije, gde je onako potpuno jedno razliveno lice na sve strane. Otprilike, on je dao umetnički prikaz naučnog tumačenja posmatranja ljudske perspektive. Što je onako... Malo ljudi, na primjer, obraća pažnju na te stvari, ali eto, to je portret Dore Marković, inače. Tako da, apsolutno, to jedno drugo nadopunjuje i to je po meni najprirodnije. Pogrešno je ići u bilo koju vrstu ekstrema. Da se sad,
U redu je baviti se isključivo naukom, ali ima velikih umova koji su živeli, uključujući Alberta Einsteina i Feynmana, koji su tvrdili dok su bili živi, da ne može se smisao tražiti samo s jedne strane. Ok, bitno je usredsrediti se na jedno sagledavanje pitanja, ali to mora šire da se posmatra. Tako da jedan sistem ne može da da apsolutni odgovor na sve, posebno sada kada ulazimo u tu neku eru kvantne fizike, gde mi pokušavamo da damo tumačenje celog sveta kroz tu jednu novu prizmu koja se zove kvantna fizika i onda dolazimo do paradoksa gde postoji, teorija relativiteta koja objašnjava uzrok i posledicu na našem nivou postojanja i planeta, a s druge strane imamo kvantnu fiziku koja se bavi kvantnim elementima, znači atomima, elektronima. I onda, jedna i druga teorija funkcionišu fantastično u svojim domenima. Apsolutno, teorija relativiteta je apsolutno utemeljena i ima svoje rezultate i mi je koristimo i tekako u napretku naše civilizacije, ali ako nju probamo da primenimo na kvantni svet, ona ne funkcioniše. Kvantnu fiziku ne možemo da primenimo na našu ravan postojanja, prosto to nije kompatibilno. Čak, najveći problem u svemu tome, to je ono kad se pomene ideja o teoriji svega, theory of everything. Tu je ideja da se nađe neki modus operandi kako bi mogli da uskladimo teoriju relativiteta sa kvantnom fizikom, to jest fiziku sa kvantnom fizikom. Jer kada probamo da ih spojimo i da probamo da nađemo neki middle line, to je nemoguće. Znači, one se ponašaju kao da ova druga ne treba da postoji. A opet, kada pogledamo našu stvarnost, one apsolutno savršeno funkcionišu u prirodi. To samo znači da mi, kao civilizacija, još uvijek nismo dovoljno duboko ušli u to i ne vidimo sve mehanizme.